Nema dana kada se ne pojavi neka nova peticija. Možemo li da govorimo o naknadnoj pameti ili je tu nešto drugo po sredi? Peticije su, čini mi se, samo šlag na torti svog ovog haosa koji nas okružuje. Svaka peticija u ovoj zemlji predstavlja jedan veliki propust onih koji upravljaju ovom zemlju već dugo, dugo vremena. Tupa masa koja prima, a ne ona koja vuče. Lako je biti pametan, ali teško je biti čovek, čovek od akcije. U narodu se kaže naknadna pamet magarcu podrep. Dokument. Utorak, 19 časova. Prvi program RTV-a.